opušteno. Dobroveče, poštovani gledalci televizije. Evo nas u emisiji Opušteno i jedan sjajan razgovor vodit ćemo u narednih 60-ak minuta, a možda već prepoznajete mnogi da se nalazimo u vestibilu naše gradske kuće. Okruženi smo slikama, pa ma kako su to i karikature našeg izuzetno karikaturiste Milenka Kosanovića. To je i razlog što smo u goste i televiziji Subotici, pa i na ovoj izložbi pozvali pa nikog drugog, no, ajde da kažem, čelnika reprezentacije karikaturista naših, to je Jugoslav Vlahović. Svi ga znate. Jugoslav, veliko, veliko vam hvala što ste došli i što ćete prisustvovati ovde na otvaranju Milenkove izložbe i hvala što ste našli vremena da popričamo pomalo. Hvala, drago mi je da sam ovde u ovom, na ovom lepom mestu koje je, eto, u ovom trenutku i istovremeno i pored gradske kuće i hram kulture, hram likovne kulture, pre svega posebne takođe vrste umetničke jedne discipline kao što je karikatura, jedna specifična likovna disciplina koja povezuje ne samo likovnu umetnost, nego i vezuje ih za društvena dešavanja. Jedna zaista posebna, komunikativna, često vesela, satirična umetnost koju sam se ja, kao i Milenko, predao svim srcem još tamo davnih i davnih godina, kada sam je, kao i Milenko, otkrio i zarazio se s njom i tako je do dana današnjeg. Da, ako ste vi, rekoh, ajde kažem, Golgeter reprezentacije u karikaturi, sigurno da je u toj reprezentaciji i naš Milenko bio. A naravno, mi smo imali i dalje imamo jednu sjajnu reprezentaciju umetnika karikature. To se u ovoj sredini i u ovoj državi i prethodnoj državi negovalo i postojalo je puno mesta gde se to moglo objavljivati pre svega, zatim ne samo objavljivati, jeli umetnost karikature prisutna je na jedan malo drugačiji način i u grafici, pa i u slikarstvu i u drugim medijima. Iz karikature su mnogi proizašli, mnogi animatori, to je bio jedan razvojni put, logičan. Prelazili su u crtani film. Meni se dopada u svoje vremeno i danas mi se dopada taj izraz likovna satira koji su Slovenci, recimo, promovisali, jer baš uključuje tu povezanost karikature i grafike. Grafike, znači likovna umetnost, ili na jedan satiričan, duhoviti način. Ta duhovitost ovog izražavanja je meni uvek bila jako interesantna i u nekim mojim radovima, ne samo novinskim, nego i u grafičkom dizajnu, u grafici, u opremi ploča i knjiga, je uvek morala da bude. To je ona so, to je onaj ukus, mora da bude nešto duhovito, da bi bilo pre svega meni interesantno, a onda i publici. Naravno da mnogi od nas imamo još uvek ploče riblje čorbe i da ste vi tradicionalno uz njih zapravo taj vizualni identitet promovisali. Pa ja sam se da, još kao student, tad sam bio jako aktivan i na polju muzike i fino sam spojio ta svoja neka znanja, ne samo znanja, nego i interesovanja iz oblasti i muzike i primenjene grafike i grafičkog dizajna. Tako da je, družeći se s muzičarima, prirodno je bilo da su oni u meni otkrili jednog pravog čoveka za saradnju koji poznaje i grafiku i fotografiju i tipografiju i naravno i crtež, ilustraciju. Ali vama ni muzika nije bila strana. I onda sam se također ravnopravno dobro snalazio kako i sa karikaturom, tako i sa primenjenom grafikom. Da, muzika mi je zaista bila uvek bliska, još od malena, a pogotovo tamo neke daleke 68. sam ja sa mojom sestrom Majom Berado osnovao prvi akustičarski, autorski akustičarski bend koji je svirao isključivo svoje pesme, naše pesme.
I tako bio je to jedan putokaz. Grupa se zvala i ostalima, grupa se zvala Porodična manufaktura crnog hleba. Pored Maje Darado, tu je bio i moj brat od Ujaka. Zaista jedna porodična grupa. Bili smo tada 70-ih izdali i jedan LP stvaranje, koji će ove godine imati reprizu, 50 godina od objavljivanja. PGP RTS će objaviti CD, možda u saradnji s Jugotinom i ceo LP, to je sad se ponovo vraća, i tri singla. Tako, nažalost nismo dugo trajali, ali ipak je ostavio traga taj album. To je jedan od albuma, onako, da parafraziram, jedan američki band koji nije imao veliki tiraž, ali svi koji su ga kupili su kasnije osnovali svoj band. Dakle, zaista su posle nas i grupa S vremena na vreme, Vlada i Bajka i drugi Lutajuća srca, ne znam, akustičarski bendovi su posle nastupali sa svojim pesmama. Tako da meni je to bilo naravno jako zanimljivo. Posle sam radio i za druge bendove, grupa i za rock bendove, ne samo akustičare, Suncokret sa Borom Čorbom, kasnije sa Borom Đorđevićem. Bora Đorđević je hteo mene zvao u Suncokret, znajući me kao muzičara. Zapravo mi se znamo još iz Atelja 212, ja sam igrao u muzikl Kosa. U Kosi, da. 4 godine. A Bora je došao i pevao u muziklu Isus Hrist Superstar. Da. I tu smo, otac se mi znamo veoma, veoma dugo, više od pola veka. Onda je osnovao Suncokret i mene zvao tu. I tako, ja sam bio u velikoj dilemi, znao sam odmah da će onda uspe, da će to biti Suncokret, velika grupa. Tako da sam bio u velikoj dilemi, bio sam i na prvom, na probama, za prvi single Kara Mustafa i tako. Da, sećam se, da. Eto, oni su dolazili uredno na Omladinski festival u Subotici. Jeste, tačno, da. Ja moram priznam, meni se, vidio sam odmah da će to biti uspešna grupa, ali zazirao sam malo ponovo da krenem u estradu. Prosto ja sam sa time na neki način završio, diplomirao Fakultet primijenjene umetnosti i bio sam spreman da se bavim pre svega svojim poslom. I onda sam dobio poziv za vojsku i onda je to rešilo moje dileme. Rekao sam, Boro, hvala, radimo na omote i radio sam im sve omote. Posle i on prevazišao Suncokret, kad je napisao lutku sa naslovne strane, onda je shvatio da je vreme da krene u rok vode. Yeah. I tu smo se odmah našli, ja sam se baš naš iz vojske, on je snimao lutku sa naslovne strane. Ja sam pre toga snimio, napravio omote za tri ploče grupe SOS koju je vodio Miša Aleksić. Yeah. Kad je Bora, kad su snimili lutku sa naslovne strane, ja sam njih fotografisao za taj single na istom mestu u Mišinom podrumu, gde sam fotografisao i prvi single Mišine rock grupe SOS. Tako, to se nekako prirodno razvijalo. Napravio sam onu riblju kost, logotip koji je takođe prepoznatljiv. Čak je bio, se pojavila neko godina posle i svetska robna marka Fishbone, riblja kost. Ja znam da su i odlazio na jedan razgovor sa jednim marketinškim stručnjakom koji mi je rekao da vidim to oko zaštite autorstva i tako, ali to je bilo preskupo da bi to zaštitio i da bi eventualno od toga imao neke koriste. Od toga sam odustao, naravno, a posle sam radio sve omote riblje čorbe, sve ove zvanične, 25, evo 26 je spreman za objavljivanje, nikako da izađe. I to je stvarno jedan fenomen, da kažemo, i u svetskim razmerama, da neko toliko dugo radi sa jednom grupom. Ja sam se raspitivao, recimo, svojevremeno, ispred mene su samo Gary Burden, koji je radio sve omote za Neil Younga. Oni su bili prijatelji, oni imaju pre dve godine, tako da sam tada došao do tog podatka, čitao sam da je on radio 40 omota. Ali on nije radio, on je u stvari bio art direktor, bio je organizator, on nije bio ilustrator i on je radio, on je bio dizajner, kad je trebalo da se fotografiše, oni bi zvali fotografa i tako, to nije isto, ja sam bio kompletan autor svega, ali recimo na drugom mestu je Roger Dean, on je radio sve grupe, 30 ih je uradio za grupu Yes.
Da. To je, on je zaista fascinantan ilustrator. Također se bazirao samo na ilustraciji. Ja stvarno uradio sam 26, da kažem, za Riblju čorbu i još sam uradio i za solo albume ovoga i Vickov i Rajka Kojića, to je 28, i još jedan nezvanični 29, znači meni malo fali da izbijem na drugo mesto svetskih. Taj jedan opus mi je zaista jako značajan i za ponos, to sam uvek sa zadovoljstvom radio i radit ću i dalje, nadam se da će biti još posla. Evo, govorimo o vašem, dakle, završili ste primjenjenu umetnost, Akademiju primjenjene umetnosti, ali govorite i o muzici, dakle, neko ko u sebi nosi autorstvo, ali ajte, otkrite nam, jeste kao klinac u školi crtali, jesu vas primetili, jer to je imalo neki kontinuitet, ili to bilo od malena usmereno ka tom vidu stvaralaštva? Kako likoro... da ne, ja sam još od malena vrlo intenzivno crtao, I to su moji roditelji i okolina primetili i uvek su me hvalili i to deluje podsticajno na mlade ljude i zaista posle sam ja završio primenjenu akademiju, ali posle sam bio i 17 godina i profesor tako da sam zaista smatram da su ti podsticaji važni od najmlađeg pa do tog nekog akademskog da se ljudi podstaknu da se primete njihovi talenti, da se otkriju neki talenti koji negde možda i čuče skriveni, da to neko možda prateći strogo nekakve svoje planove i programe, neko ih zanemaruje. Jeli, studenti to osete, znam da su me posle hvalili baš kao tako jednog čoveka koji ima jednu širinu u nekoj znanjima i praksi koji ih je tako stimulisao. Da se pronađu neki svoj svet i po kome će biti prepoznatljivi i da će moći da ostave traga. I drugo, što je meni uvijek bilo važno, da ne budu samo izvršioci usluga nekih, nego autori u punom smislu da pronađu tu svoju, iako je ovo može da ih privuče, ne znam, nije neki materijalni efekat i drugo, mislim da je važno i jedno i drugo. Jasno. A da nam otkrijete, da li ste možda tokom školovanja nacrtali karikaturu nekog od profesora? Ovo nisam nastavio, kažem, kao mali sam bio prepoznat, recimo imam sačuvanu tu svoju jednu svesku iz prvog razreda osnovne škole gde sam ja precrtavao bukvar. I u školi su se ljudi divili, učiteljica, kako ja to vešto precrtavam te slike, ilustracije, pravim neku svoju verziju kako to dobro izgleda tamo, telo u pokretu, deca se igraju, sve je to skoro maltene identično. I tako onda naravno likovne sekcije, to se onako prirodno razvijalo, ali kažem, onda sam došao u gimnaziju i sam otkrio karikaturu i onda na akademiji sam već počeo da kombinujem karikaturu i grafiku i onda sam krenuo to, evo, spomenuo sam muziku, ali uvek sam ja, to su primetili čak i neki moji prijatelji likovni kritičari, ma čime se bavio karikatura, ovo je uvek bila na prvom mestu. Evo, sad smo u ambijentu karikature, to s ponosom ističem. I zaista ja sam se nekako držao tog puta, evo, spomenuo sam Suncokret. Baš sam pomislio da bi me to odvuklo od karikature, da je bolje da se koncentrišem na ono glavno što čovjek izabere kao glavno, ne neki hobi, ne nešto sporedno, nego idem na to i to ću to će mi biti primarni cilj. Srećom, posle vojske brzo sam našao u Ninu, mada sam i već i pre Nina, tokom studija, već počeo da dobijam neke nagrade za karikaturu. Ali posle vojske sam došao u Nin, to je jedno pravo mesto za mene, jedan najznačajniji nedeljnik časopis gde sam mogao da, i dali su mi punu slobodu izražavanja, to mi je bilo isto jako važno. Posle sam ja bio u Americi, pa sam se recimo iz Amerike vraćao, pa u Njujorku sretnem one Poljake, Čehe, kad su počeli posle 90. da dolaze, ja se vraćam za Beograd, on kaže, you come back, why, zašto se vraćaš, ono, svi
svi nagurnu u Njujork, a on ide nazad iz Njujorka u Beograd. Pa rekao, čudno, ali ja u Beogradu imam slobodu stvaralaštva. Ja sam u Ninju bio svoj na svome, ja sam video u Njujorku kako funkcionišu stvari. Neki od njih rade svoje stvari, a mnogi rade poručbine razno razne. Pa, im naručuju i to već ti nisi, da kažemo, zvuči malo, da kažem, čudno, ali nisi sasvim slobodan, jeli. Mada je primenjena umetnost, jeste jedna dvosmerna ulica. Tu je i umetnik i naručilac i u tom nekom, kažemo, spoju se nastaju najbolja dela primenjene umetnosti. Ali za stvaraoca u likovnom prostoru vrlo je bitno da bude prepoznatljiv. Kako ste izgradili svoj prepoznatljiv rukopis? To je, dakle, niko ne mora da čita čija je karikatura, znaju da je to vaše. Da, to je važno, naravno, da čovjek pronađe. Ja sam srećan, pronašao taj svoj poentilistički stil veoma brzo. Kažem, odmah posle vojske, čim sam došao u Nin, ja sam već bio formiran crtač tog autentičnog izraza, tako da sam to posle samo usavršavao. Pa ja sam gledao šta drugi stvari, recimo, meni je bio uzor, ne u smislu likovnom, ali recimo Zoran Jovanović je bio sjajan jedan karikaturista, linearnog tipa, da kažem, ali on je već tada radio grafike, serigrafije, već dobijao neke nagrade u svetu. To mi se dopadala ta ozbiljnost. Petričić je isto bio, već završio akademiju i imao jednu izvanrednu grafičku šrafuru, ali on je imao te neke nosonje, to mene nije, recimo, privlačilo. Onda tako oduševljavalo su me i neki Francuzi, francuska, recimo, škola 70-ih godina, kad se Picasso oduševio, to je Topor, Folon, Filip, nekoliko francuskih crtača. Picasso je jedan rekao, pa rođena je nova vrsta umetnosti. On je to primetio, veliki Picasso. On je satirično crtanje. Da. On je to, recimo, primetio onda neki češki, poljski crtači su misli sa tom njihovom lakom rukom. I to što smo isto i mi imali, kao i ti Česi, Poljaci, Rusi sa istoka, mi smo imali jedan izraz metaforičan. Mogu si, u Jugoslaviji je bilo, naravno, znatno veća sloboda, ali na tom istočnom bloku znatno manja, ali nisi smeo u stvari da ideš na ličnosti i na partiju. Kažem, to se otprilike nije smelo mnogo kritikovati, bilo je satire i tu, ali nego smo mi formirali tako te, onako, da se to između redova, što kaže, čita. Ja sam tu bio vešt i sećam se, baš zahvaljujući Ninu, Nin me puštao da i tako neke radove se tamo objavljuju. I onda je to bio dobra poruka i ostalima, da i ostali budu slobodniji. Tako, dao sam tu dobar primer preko Nina. Sećam se neki partijski kongres, tek na početku, odmah već u prvoj godini mog ninovanja, da kažem. Bio je neki partijski kongres srpskih ili beogradskih komunista. Ja napravim neka, za stolom, tri neka, to neko rukovodstvo, jer zna se da se to odnosi na tu sednicu, i svaki ima ono... Da, ne čujem, ne vidim, ne govorim. Da. I ništa, to je bio sa nekim odgovarajućim naslovom ilustracija, pa to je bilo, pa kako je ovo prošlo? Da. Prošlo je, bilo, imao sam i hrabre ove... Hrabrost izvesna je potrebna u ovoj vrsti. To je jedna dodata dimenzija da se to napravi nešto malo za jedan korak dalje. Ja sam, recimo, ovako sad, sa ove distancije nije to neka velika provokacija u ovom svetu danas, ali u ono vreme, pazite, krajem 60-ih, 69-te, pojavljuje se kosa, Mi hipice se skinemo goli na kraju prvog čina. Tako, to je bila vrsta protesta i sloboda i plus antiratna poruka tog mjuzikla. I ja sam se skidao gol, nije mi tu bio. To je u tom kontekstu zaista sve stajalo, kako da kažem. Sad ja dođem u Nin, krajem 76. evo,
pre 48 godina. Jedan novinar kaže, a Vlahović, pa ja sam čuo da ste se vi skidali goli, ovaj, kako si rekao, ja sam govorio da, pa karikaturista mora da pokaže da ima muda, jel? Da. Tako. I onda me nisu dirali, a mislim, vrlo sam se brzo ovaj, uverio da i oni imaju, da i oni zaista, bar Ninovci su da, bili umeli da idu, da pomere neke stvari, da budu hrabri kad treba, ne uvek naravno, bilo je tu pritisaka i tako. Ali bio je, i što je najvažnije, bilo je jako zanimljivo, bilo je, mene dovoje Jug Grizelj, čuveni novinar toga vremena, njegova kolumna Mala anatomija, pa on je recimo u jednom od tih prvih kolumni koju sam ja ilustrovao, govorio o nekoj kritici, pa je onda primetio da kad nekog kritikuješ u društveno-političkom životu, ovaj ne odgovori na pitanje, nego kaže da, ali kako su neki drugi radili, znači izbegava odgovor. Da. I on je to nazvao, majka ti je kurva. Znači ti ne znaš odgovor i onda kažeš da, ali tvoja majka je kurva. Znači, i to je recimo bio tada, onako to se pričalo, da je upotrebio uopšte tu reč i tu metaforu, na primjer. Da, koji danas da. Postoji. Onda su mu rekli da baš nije zgodno tako da se izve, onda nije na tome išao dalje, kao što recimo to danas radi Basara ili tako neki. Da, svi rade, da, oni, mnogi. Oni mogu da psuju, tu ima svašta. A gledajući da. Vaše tako da sam prolazio sam ja to sve i svašta kroz Nin, bilo je jako interesantno. Jako zanimljivo, to bi vjerovatno da je živi i Milenko Kosanović pričao šta su vam izvijeli. Karikatura je posebna, ona ima najviše, to je umetnost koja ima najviše veze sa životom. To smo bukvalno čak na dnevnom nivou, da ne kažemo na opštem nivou. Da. I evo ovde možemo da čitamo te crteže koje su objašnjavale to vreme, ali šta je još važno, nije samo da budeš u svom vremenu, nego da napraviš crteže koji su dovoljno univerzalni da mogu da budu čitani aktualni kroz 50-100 godina. Yes. Tu se prepoznaju najveći karikaturisti, najveći crtači, da kažemo, čija dela nadživljuju i taj sam je li trenutak kad su nastali. Mi kad smo gledali vaše karikature ili Milenkova, ali karikaturu kad pogledamo, gotovo da je to dovoljno da znamo šta u novinama svim piše, u celim novinama piše ili celom časopisu. Jer ta karikatura odjednom najaktuelniju stvar upravo pogađa, čak i bez reči, i ti znaš što, možda zatvoriš časopis i kažeš sve mi je jasno. Ako se ne varam, pošto sam čitao naravno Nin svojevremeno, vi ste i na naslovnoj strani bili sa karikaturom. Vrlo često. Vrlo često. Da, da. Ta vaša prepoznatljiva tačka. Pointilistička. Tako da, kažem, i to je bila, i to je bio na neki način mamac koji je privlačio nekoga da kaže kako je uspeo, vidi kako je ovaj. Napravio crtež, jedan karikaturu i sve je rečeno njom. Da, to je važno kod karikature. Mora biti inteligentan, neko mnogo inteligentan. Da, pa mora da bude kad ta vrsta karikature pametna. Pa mora, naravno, biti čovjek inteligentan, ali kažem, ponavljam, ja nikad nisam crtao karikature za budale. Mora da bude i nivo i onog konzumenta koji to čita. I tu sam imao sreću sa Ninom da je to ta čitalačka publika obrazovanija. Ne podcenjujem ja nikog, ali potrebno je to. I ta publika se obrazuje vremenom, jeli? Da. I to je zaista takođe važno. Ali, kažem, u ovom slučaju je važan i taj grafički nivo, uvek bio, držao sam do toga. Jedno vreme sam čak i preterao, pa sam onda shvatio da moram da spustim lestvicu, što bi rekli atletičari, da prosto mogu da stignem, jer to ima samo nedelju dana do sledećeg broja. Jasno. Ne nedelju dana, nekoliko dana. I onda sam, jeli, pronašao jednu meru, i pronašao sam jednu sa kojom se mogu dobro da funkcionišem i da budem ono što je Tirke rekao,
njegovi rado, to su grafike štampane u novinskim tiražima. Da, da, da. I zato recimo i Amerikance sam, ja s time da kažem, da kažem oduševio, jer sam imao i, to, i taj, imao sam i ideju, to je isto važno, da je duhovitu originalnu ideju, i taj neki grafički nivo koji oni nisu imali u svojim novinama. Amerika je jedna posebna priča, ne znam da li je sad momenat, ja sam i tamo objavljivao i radio povremeno, ali uvek sam se, kažem, vraćao, ja sam to zvao karikatura gerila. Ja bi se dobro spremio, da bi otišao u Ameriku ili, ne znam, Austriju, Nemačku, izložba, ovo ono, onda bi to ispucao šta imam i vratio se u bazu. A baza mi je bila u Beogradu. Dobro. Evo, u ovoj lepoj priči već smo polovinu emisije potrošili, pa ćemo, predlažem da se mi pomerimo, da vidimo i druge karikature Milenkove ovde iza nas. Ići će reklame kao na svim velikim televizijama i na TV Subotici, pa da nastavimo razgovor u godinu. Možemo, važi. Opušteno. Evo nas, poštovani gledalci televizije, u drugom delu emisije Opušteno i razgovor toliko zanimljiv, toliko opušten i vredan, vodimo sa Jugoslavom Vlahovićem, ajde kažem, prvim barjaktarom naše karikature. Pričali smo o stvaralaštvu, o karikaturi, o tome, zapravo, onoj večnoj novinarskoj napetosti da treba stići da se napiše tekst ili, ili ilustracija, karikatura. Evo, govorili ste za Ninu, on je nedeljno, izlazi to nedeljni časopis. Koliko je trebalo vremena, kako ste to u svom ateljevu, gde ste radili, da se na kraju okonča ta karikatura? Da, evo, pre toga samo, kako sam najavljen kao jeli, neki barjaktar karikature, moram da citiram kolegu Koraksa, bili smo na nekoj tribini gde su me tako isto predstavljali, on je uskočio i rekao, pa Jugoslav u stvari i nije karikaturista, on je duhoviti, to su grafički radovi, duhoviti grafičar, ilustrator, reaguje u smislu da nije kao, kao ja, u smislu nije kao Korak koji radi političku karikaturu, koje, to je za njega prava karikatura. Da, da, da. I tu ima istine i tako. Često me najavljuju kao karikaturistu, iako ja nisam tipični karikaturista, nego ja sebe predstavljam kao ilustrator karikaturista i grafički dizajner, tako, od svega pomalo. Ali sam karikaturista sigurno zbog tog rada u redakciji, prisutan sam, to mi je druga kuća. Da. I tu, zbog toga možda i nemam i atelje, ni bio sam dovoljno lenj da nisam obezbedio sebi atelje. Zapravo, ja sam jedno potkrovlje sam adaptirao, ali onda kad sam ga završio, onda sam ga prepustio sinu koji umeđu vremenu izrastao i Jakša. Da. Moj sin se isto bavi time, uspješan je dizajner, povremeno i karikaturista. Ali kažem, taj redakcijski rad je jako bitan, uvek sam voleo to, tu je neko društvo, tu su neki direktni susreti sa novinarima, urednicima. Ja to isto uvek volim da pročitam tekst, da znam o čemu se radi, mada sad već koliko godina dovoljno mi je i samo da znam o čemu se radi, ali je važno, uvek sam smatrao, ja sam to još tada nazvao neku sveto trojstvo u baru nedeljniku. To je jedinstvo, jeli, naslov, sadržaj teksta i ilustracija. Da. Jeli. To kad je u harmoniji, recimo. Ja ako znam naslov, ja često ponekad podesim ilustraciju prema naslovu. Da. Ako je u naslovu ne znam, tako neki govornici kao taj partijski kongres, onda i ja nacrtam neke govornike. I onda to sve zajedno ima još neki, da kažemo, pojačani efekat. To su sad neke, da kažemo, neke nijanse ovog posla, ali kao u svakom poslu, jeli, dobar dizajn je u detaljima. Da, kao onaj govornik, kao spomenik što je. Prisjećam se vaše karikature. Da, koliko je ona nastavila? To je Pjerova nagrada. Da. Jeste li doterivali nagradu, početnu ideju? Eto, to je dobar primjer. To je u stvari, ja nisam crtao za taj kongres, ovaj konkurs Pjera. Da. Ja, to je bila jedna polovina ilustracije za jednu priču u Ninu, o nekom kineska priča. Tu je pisac samo nešto... zanimljiva inače priča, da ne prepričavam, o nekom vajeru
koji je pobegao sa carevom čerkom, njega su otkrili kad je on počeo da radi svoje radove, pa su prepoznali su njegove radove i tako su ga otkrili i uhapsili naravno i pogubili mislim. Kako je? Da, ja sam napravio jedan ovako kameni blok u prvom gde je ima Gleto i Čekić, a u drugom je tek on isklesao sebe. Znači, to je ilustracija i to je jedna polovina te ilustracije u Ninu. Ja je čak recimo za konkurs nisam ni odabrao, došao je jedan moj prijatelj, ja sam ovako na bukvalno na Sofi imao desetak crteža, rekao, Risto, šta misliš, koji od ovih da predam za Pjera? On je uzeo ovako ovu i rekao, Juže, s ovim dobijaš Pjera. Ja, a ja nisam, bio sam u dilemi da li to uopšte da pošaljem, jer taj lik mi se onako, podsjećao me na Lenjina, rekao, neću tu asocijaciju političku, ovaj, neka univerzalna poruka. I tako da sam ovaj dobio uz pomoć prijatelja. Ali to nije jedina Pjerova nagrada, vi ste dobijali prve, druge, bilo je nagrada. Dobio ukupno pet, tri prva Pjera prošle godine, treći, to mi je drago da eto, i dalje sam prisutan i na tom konkursu, na konkursu. Ti konkursi su isto važni, pogotovo za mlade stvaraoce, to je jedna od tih segmenata karikature, pored jeli rada u novinama, to su ti konkursi i to je možda treći aspekt. Crtani film, mislim, da su ta tri polja, ti konkursi su dobri, oni daju šansu svima, jeli, ne samo ovaj, profesionalcima i ljudima iz novina. I tu sada je interesantan fenomen. Karikatura je u stvari negde početkom 20. veka. Su mnogi slikari su otkrili karikaturu. Da. Jer je tamo bila jedna sloboda stvaralaštva, nisu bile one akademske stege koje su vladale do tada i pravila. I oni su se kao recimo, ovaj, ne znam, pre toga Domije, ti velikani Goja i pre toga još ti neki Georg Gross i tako iz raznih perioda, iz raznih država uključivali. Onda je karikatura se uprostila, krenula je onako jedno linearno, bravurozno crtanje, pa se malo izgubila neka ta likovnost. Štampa isto nije bila toliko vrhunska, pa je se onda to sve, te linearne sve dobro i štampali. Da. To, da kažemo, bez veze se očistilo, da kažemo. Sad je jedan u 21. veku fenomen da se karikatura vraća likovnosti i postaje jako likovno ambiciozni radovi, valjda je to ubrzano i sa tom nekom digitalnom tehnologijom. Da. Takođe se ovaj, ljudi ima u nekim zemljama i slikari u Francuskoj, Nemačkoj, koji bukvalno su to prave slike. I tako da je sad eto, karikatura postala likovnija i tako. Ja sam tu uvek bio negde u toj grafici na nekoj sredini da to prosto stignem da uradim. Pričali smo o Pjerovoj nagradi, ali vi ste podobijali belosvetske nagrade od dalekog istoka do dalekog juga, po Evropi, po svetu. Zbilja, ja ne znam, broj tih nagrada, neverovatan je. Pa ja to ne brojim. Ja, recimo, Aleksandar Klas je bio jako tu metodičan. On je imao preko 100 nagrada i čak je ušao u knjigu rekorda u jugoslovensko izdanje. Ali to se pročulo po svetu. Ja se sećam, u Ukrajini sam bio i tamo se znameniti njihov karikaturista Jurij Kosobukin, baš na dodeli nagrada gde sam dobio ja prvu nagradu i on. Je njemu dodeljena ta neka počasna nagrada. On se hvalio, kaže, pa ja sam dobio više nagrada čak i od Klasa. Ja sam dobio 120, tako da. Nešto se hvalio. To zanimljivo. Karikatura nisu konjske trke ko ima najviše, ko je najbrži. Ali eto, nije to loše za medije. Ja to ne brojim, ima ih mnogo. Učestvujem i dalje. To mi je ipak zanimljivo malo da pratim scenu. Ponekad i dobra nagrada dođe. Pre 6-7 godina sam dobio, da kažemo, Oscara za karikaturu. To je Hurijet turski, ovaj, Aydin Dogan. To je zaista prestižno. Prestižno možda i najveće uz portugalski World Press Cartoon, koji je, nažalost, pre dve godine za sada prestao.
da radi i po visini nagrada, ne od nekih 8000 ovih dolara, sa izvanrednim katalogom, sa nekim nagradama koje i fizički, ono, poput Novaka Đokovića. Da. Treba podići. Dobro izgledaju, da kažem. E, kad sam spomenuo Novaka, bilo je interesantno sad kad sam dobio Pjera, po treći put, zapravo peti put, onda su me uporedili sa Tošom Borkovićem, našim isto sjajnim karikaturnicom, koji takođe ima pet. Pjerova, kaže, sad je mrtva trka između tebe i Toše, kao kod Đokovića, ko će da dobije šesti, da bude number one. Da. Ali dobro, to jeste motivatorski, zašto da ne? Grand Slam, ste drugari, onda je bio naslov teksta, karikaturalni Grand Slam u novostima. Kako da ne? Jeste, to je dobro rečeno, mi se znamo, čak ne samo u domaćim uslovima, tu nas ima relativno malo. Mada je dobra tradicija, još uvek ovi najveći listovi imaju svoje karikaturiste, ali neki manji, neko ranije, karikatura je doživljava sudbinu novina. Da. Sve manje se čitaju print novine, više to ljudi prate sad online, i tamo neki karikaturisti rade, ali su manje poznati ipak. Ono u štampi, kad se oštampa, to je za karikaturu pravo mesto. I tu je takođe, potencijalno to ima neku budućnost. Radeći na akademiji kao profesor, tu sam primetio, recimo, kod mlađih ljudi ima interes za karikaturu, ali nema dovoljno onog fanatizma da se oni posvete svojim bićem i onda odu u te neke komercijalnije vode, i meni bude žao, posle vidim odlične crtače, odlične portretiste. U portretnoj karikaturi su se isto razvile neverovatne mogućnosti, baš zahvaljujući digitalnoj štampi. I tako da, to je i dalje jedna živa scena. I, kaže, malo je trenutno skrajnuta na ovim prostorima, iako imamo sjajnu jednu tradiciju iz tih još početaka 20. veka, pa i ranije, jedna gomila časopisa izlazila. Izlazila kod nas, i ovde Jež još uvek izlazi, još uvek ima tih novina. Ali ne znam, recimo, moram da se poželim na ova neka naša ministarstva kulture koje su nas odbili sa nekim projektima koji su apolitični. Ja razumem da oni malo zaziru od pojedinih karikaturista koji su izrazili kritički prema vlasti trenutno, ali ovo ne razumem dovoljno zašto nismo podržani. Tu primećujem tako malo neki strah i suzdržanost, ali valjda će doći bolji dani i da ćemo nastaviti sa tim nekim konkursima koji idu svake godine po neki, se ipak napravi. Da. E, da nam otkrijete, evo, recimo, ti konkursi koje, gde ste slali, ali broj izložbi, isto reći ćete da ne znate im broja po svetu, gde ste sve izlagali, ali da li je to na neki način i motiv kada sebe samoga, da kažem, provocirate da budete bolji i da odete na belosvetsku scenu da vidite gde je vaše mesto, da se pokaže, ne znam, od Japana do Brazila, Argentine, Holandije i tako dalje, jer tek kad se izađe na tu belosvetsku scenu, onda čovjek može da se meri, da kaže, čekaj da vidim gde su mi, gde su oni, pa da kaže kakav sam, i to možda bude dobar motivator. Kako da ne, treba se takmičiti sa svetom. Pa, ne znam, ostalima, naše karikature tu dobra, dobijamo mi i dalje nagrade na tim konkursima, nešto manje nego ranije, ali je to posljedica sad, je malo drugačiji sistem slanja radova, skoro svi su prešli na online izdanje. Na digitalno šalju se, mnogo je to sada lakše, šalje se mnogo više radova, ranije je bilo na konkursi, organizator primi nekoliko stotine radova, sada stiže i nekoliko hiljada radova. I dobiti sad nagradu u toj konkurenciji je zaista poduhvat. Zaista poduhvat, to se nedovoljno, da kažem, ceni, jer konkurencija je ogromna, a došle su i druge zemlje. Interesantno, došla Turska već ranije, sad su i Kinezi umešali, jer u kvantitetu je i kvalitet, Egipat, jako dobra jedna scena, Iran isto, odlični karikaturisti,
Isto imaju podršku države, to je interesantno. Imaju, čovjek, kolega je bio u Iranu, oni imaju zgradu, imaju jednu kućicu, da kažem, mislim, imaju zgradu na sprat, da je njihovo sedište, imaju sajt. Do karikature, neki karikature, oni, taj sajt svi u svetu prate, oni imaju određen uticaj. Isto sad pomenuti Egipćani, isto imaju odličan sajt, svi to, Brazil isto, Južna Amerika, konkurencija je ogromna, tako dobiti negde prvu nagradu Grand Prix, kao što sam ja u Istanbulu jedan put prvu i dva puta drugu, dobio sam čak i jednu, taj jedne godine tu drugu nagradu, da kažem, je bila od Trumpa. On ima u Istanbulu Trump Tower, on je sponsor. Trump je sponsor jedne od tih nagrada. I imam baš onako Trump Towers prize i tako. Zanimljivosti. Tako da, eto, u najmanju ruku vrlo interesantna ta scena. I karikatura je... I naravno i kroz novine tu je malo teže. Ja sam recimo bio pre nekog godina u Danskoj. Teo sam da sarađujem, ponudio sam jednom njihovom velikom časopisu saradnju. Oni su rekli, ja ovo je izvredno, ali mi ne možemo s vama da sarađujemo. Imamo pet naših, posili smo pet, a sad su tiraži pali, pa prilike, važno nam je da zadržimo mesto iza tih pet. Ne možemo i vas, ono, šteta što niste ranije došli u neka bolja vremena. Ali jako je važno meni u ovim godinama, evo sad imam već 75, sad mi karikatura već kao penzionir, iako nikad mi ne ide u penziju, evo, Petričić je hiperaktivan, Korak su u devetoj deceniji i drugi su tu, Slobodan Obradović u priličnim godinama. Radimo i dalje, ne samo što crtamo, nego nam mozak radi, ideje, imamo, puni smo ideje, a isto imam gomilu blokova, trebalo bi mi tri života da ih nacrtam. Također imam želju da to malo prenesem, evo pogledajte i ovu izložbu, to su likovni radovi, to su ilustracija je u stvari preuzela delimično u nekim globalnim razmerama ono što nekad bilo slikarstvo, fine art, slikovne umetnosti se malo rasplinuli na neke nove medije, na video, na performanse, bravo, i tako nekakve razne stvari. Zanemalili su to klasično crtanje i slikanje, a mi nismo, recimo, mi smo to zadržali i razvili. Sad smo mi, u stvari, te lučonoše, tog načina rada, tako da ja imam nameru, napravio sam desetak u vreme korone, još nisam to ozbiljnije nastavio, da se malo posvetim slikarstvu. Tu mislim da postoje mogućnosti. Čak nedavno je jedan stručnjak za IT tehnologiju na pitanje šta će biti sa dolaskom IT tehnologije, koja će zanimanja nestati u umetnosti pogotovo, on je odgovorio da će biti jako ugraženo, neće nestati, ali će biti, veštačka inteligencija će smanjiti mnoga zanimanja, na primjer novinare, novinarstvo će stradati, fotografija, možda delimično ilustracija, ali slikarstvo neće. Taj stručnjak misli da slikarstvo na platnu opstaje, da to robot neće moći da izimitira. Ja sam čak i probao artificial intelligence uz pomoć jednog kolege koji sad za novu godinu da napravimo čestitku za novu godinu. Njega su dobro izimitirao, robot ga je dobro izimitirao, jer on ima te neke razne arlekine, čovečuljke i tako, on je to pokupio, napravio jednu smešu, Happy New Year. E sad, za mene je potpuno omanuo. Crno-beli crteži, toliko je to sve mehanički, onako tačkasto, ali mehanički, hladno, nikako, bez ideje. Kaže, onda, potpuno je prvi zahtev je bio 6 crteža, sam dobio potpuno neke oči, neki krugovi, lopte, nešto potpuno, to nije Vlahović. Onda kaže, daj da mu zadamo dva elementa. Da smo stavili
prvo mi je palo na pamet pero, jedno pero i knjiga. E, tu je već bio bolji, tu su dva rada već bila duhovita. Jedan je bio duhovit, to iz nekog pero se pretvara u knjigu. Da. Da, i to je evo sad, ja to nisam teo da objavim Ninu, prosto me to naravno šokiralo da neko može da pravi, da robot pravi tako likovne rade. Nisam to teo da promovišem, ali to nije nezanimljivo za videti, to zaista je bez veze. Ja ne sumnjam da će on za koju godinu moći da me imitira na mnogo bolje i onda sam ja ili potpuno ispadam iz igre ili postajem besmrtan. Znači, jedan robot preuzima i već sam skicirao jednu karikaturu, robot sa bradom. To sam ja, on će da crta umesto mene narednih 1000 godina. Da. To je, eto, za kraj razgovora idealno, ali evo, se. Evo da spitam još. Ali eto, imam i to iskustvo. Da, odlično. Evo, Jugoslavije, ako se ne varam, jeste li u Zrenjaninu imali posrednji svoj samostalni nastup, da kažem, sa karikaturama, ali u Subotici niste imali samostalnu izložbu? Da, interesantno, u Subotici nisam. Pa i u Zrenjaninu je to je bilo ranije, jedna manja retrospektiva. Da. Čeka me očigledno naredna izložba možda ovde. Da. Što da ne. Ali znate kako, mi smo narod koji prepričava recimo scene iz filmova, ali smo isto i u prepričavanju karikatura i pamte se karikature. Evo, meni padoše nekoliko vaših karikatura i prepričavamo, znači, ja si vidio onu karikaturu, kako je uhvatio, kako je dobra, kako je, i tako dalje. Tako da jeste karikatura nešto što traje i potraje, ne samo taj koji sam sebi kleše spomenik, večni spomenik da ostane, nego i mnoge druge karikature koje su se pojavljivale, pogotovo gde se obračunavate sa ljudskim mozgom. Da, to je uvijek zanimljivo. Ti ima tih nekih, da kažemo, pogodnih nekih motiva za metafore tog tipa, između ostalog je mozak. Takođe, mi to koristimo od pustog ostrva, pa do ne znam nija čega sve, goluba mira i tako, ima i malo istrošenih, ali karikaturisti su tu zaista na bilo koju temu spremni da daju odgovor. Evo, dolazeći ovde autobusom, prolazili smo pored nekog polja, gde tu su neki traktori, kombajni. Ja sam se setio da je kolega iz Baje, Ištvan Kelemen, mlađar, napravio jedan konkurs pre 10 godina još. On je kontaktirao proizvođača, velikog proizvođača tih poljoprivrednih mašina iz Mađarskog i zainteresovao ih i napravljen je konkurs na temu mašina. Da. I ja sam na prvi pogled, ne samo ja, pomislio šta tu može da se nacrta. Ta izložba je bila tako duhovita, tako dobra, karikaturisti mogu na sve da odgovore. To verujte, mi smo čudesna bića u tom pogledu, vanzemaljci. Da. I neka bude na dugovečno. Ja ću da vam se zahvalim što ste izdvojili vreme ovog 31. maja 2024. godine, kako će ova emisija ići tek za nedelju dana, ali veliko vam hvala što ste u Subotici i što ćete otvoriti izložbu našeg dragog Milenka Kosanovića, a mi ćemo se pokušat ćemo da ovo postane nekako tradicionalno, da nekako Subotica i taj prazni prostor karikature, od kako nemamo Milenka više, da ga ispunimo na pravi način. Naravno, hvala vam na pozivu. I stvarno, kad smo spomenuli Milenka, on je zaista, meni je žao što je prerano otišao, on je pokrenuo recimo na Paliću taj konkurs na temu vina, planirano je to da poraste u stalnu jednu manifestaciju na još jednom nivou. Evo, ja bi recimo, ja imam, pošto pored, ja volim da te svoje karikature saberem u knjige. Knjiga, mislim, to je knjiga je jedina štampana stvar koja je napravljena da traje. Sve ostalo se baca, knjiga se ipak čuva u privatnim zbirkama i biblioteka, ona je tu i dalje. Ja pravim prvo svoje neke kompilacije, a također volim sve više te neke tematske knjige. Napravio sam o vinu, o cveću, o pozorištu, pravim
ovih dana završavam i dve nove i recimo to je bila jako uspešna u cveću, Flower Power, vino, volio bi da prikažem, to je bilo planirano, recimo to o vinu. Eto, motiva, eto razloga, eto da se susrećemo i u budućnosti. Možda ovo što sam spomenuo ili nešto drugo, pa da se ponovo... Bićemo u kontaktu u svakom slučaju. Sretnemo. Da. To su najbolji povodi kad skupimo. Jest. Umetnost je tu da nas spaja. Jest. I da jako je značajna. Da. I treba je podržavati nas na svaki način. Tačno. Eto, ja sam još jednom zahvalnost dužan da odjavim emisiju i da kažem, poštovani gledalci, siguran sam da ste evo bliže upoznali Jugoslava Vlahovića. Mnogi od vas pamte njegove karikature, pamtimo njegove ilustracije, slušamo i preslušavamo Riblju čorbu i ne samo njih i gledamo u omote tih ploča. A vama ću da kažem, gledajte karikature, uživajte u njima i nemojte se svađati, već vodite ljubav. Moje ime je Mile Tasić i pozdravljam vas do naredne emisije. Opušteno.